godina za nama u sećanju ratara ostaće obeležena pojmom elementarna nepogoda. Ali takva kakva je bila, ona je dala odgovore koji mogu da budu dragoceni za budućnost. Iako proizvođači repe spadaju među najveće ovogodišnje gubitnike, neki od njih su, zahvaljujući novim potencijalima nauke, primenili proizvodnu kombinaciju kojom su, uprko svemu, dostigli pozitivne bilanse. Neki dan smo vadili uzorke. Uzorci pokazuju da će sigurno biti oko 70 tona po hektaru. Digestija je pre par dana bila 16,5. To možemo reći da se može zahvaliti dobrom tretiranju sa fungicidima protiv cerkospore. Ova tabla je tretirana 3 puta ove godine, znači 2 puta sa Amistarom Ekstra, prvi i drugi put i treći put sa Riasom. Tu otprilike ti intervali su bili od 18 do 20 dana. Moram napomenuti da baš na ovoj lokaciji u julu mesecu, 25. i 29. su bile, možemo reći, solidne dobre kiše, znači oko 25 litara i jedan put i drugi put. Šećerna repa je spašena i lišće je skroz zeleno. Drugu kariku lanca svog uspeha ovaj farmer godinama kuje od moderne genetike. Ja godinama sejem, uglavnom do 70% šećerne repe su zasejani Syngentini hibridi. Tu pre svega ono, nekada smo sejali puno gazetu, što je izuzetno otporna na cerkosporu i ima stabilne prinose i stabilnu digestiju. E sad pokušavamo nove neke sorte. Prošle godine sam imao Liptu od Syngente, što je izuzetno se dobro pokazalo. Znači, pa otprilike kod 93 tone po hektaru bilo plative čiste repe. Da bi zadržao korak sa napretkom genetike i u ovoj sezoni, gospodin Toti je na svojim njivama isprobao neke nove sorte šećerne repe. Prve dve sorte su izuzetno otporne na cerkosporu, to je Asketa i Protekta. Jako sam zadovoljan, znači to je isto kao nekadašnja gazeta, samo u boljoj varijanti. Tu je Horta, znači izuzetno rodna sorta, međutim ona nije toliko šećernata, ali baš kažem, znači vadili smo uzorke neki dan i 16,5 je digestija, tako da za ovu godinu to je solidno, mada ovo na drugim parcelama imamo i 17 i 18, ali tu će se to korigovati sa prinosom, zato što su izuzetno velike repe, tako da bit će prinos dobar. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.